Miona Jovanović i Nenad Aleksić Ša su zvanično potvrdili ulazak u Elitu 8. A danas su se pojavili na lekarskom pregledu na privatnoj klinici kao deo priprema za dalje takmičenje. Njih dvoje su rano jutros, držeći se za ruke, stigli na zakazani pregled, izražavajući svoje zadovoljstvo osmehom na licu. Kako smo saznali, reper je Mionu iznenadio po povratku u stan, pa je poručio hranu i napravio romantično iznenađenje u sobi sa laticama ruža, a ona nije mogla da dođe sebi od sreće. Miona i Ša sada koriste svaki trenutak privatnosti, s obzirom na to da će uskoro da uđu u reality. Jasno im je da pritisak zatvorenog prostora može da utiče na njihov odnos, pa se tako u svakom smislu pripremaju za provokacije za crnim stolom. I to kako će se stvari odvijati kada počne Elita 8, rekao je izvor blizak paru. Inače, Ša je također izjavio da je sada situacija mnogo bolja nego pre, te da je zadovoljan trenutnim stanjem. Izrazio je nadu da će tako biti i unutar Elite 8 i da će to uspjeti da pokažu. Uplovili smo u mirnu luku. Sada je sve perfektno, nadam se da će tako biti i unutra. Da ćemo to pokazati. Ljudi će mi uvijek naći neku zamjerku. Ne znam zašto sam im trn u oku. Nije mi jasno. Prokomentarisala je Miona. Miona se osvrnula na glasine o trudnoći ističući da su one potpuno neutemeljene. Rekla je da se malo podgojila, ali da to nema veze sa trudnoćom i da neće biti iznenađenja u tom pogledu. Malo sam se podgojila, nisam trudna. Neće biti iznenađenja što se trudnoće tiče. Što se porodice tiče, ne bih tu temu uopšte komentarisala, rekla je Miona.